Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Živeti i poslovati istovremeno u dva različita kraja Srbije, i to u urbanom i ruralnom, kazat ćete, ma to nije moguće. Ipak, današnja priča o porodici Popović i njihovom seoskom turističkom domaćinstvu u mestu Osluša na Tari ubrzo će vas demantovati. Njihov primer ujedno može da posluži kao svojevrsni vodič kako meštani gradova mogu uspešno da participiraju u vodama ruralnog turizma. Zato, dragi gledaoci, ostanite sa nama, jer sledi priča o još jednom turističkom dragulju Tare, planinskoj kući Popović. Ako dolazite iz Beograda, jedan od putnih pravaca do planinske kuće Popović vodi autoputem Miloš Veliki preko Požege i Užica i označenog skretanja u desno za Taru i Višegrad. U mestu Kremna ponovo skrenite u desno za planinu Taru, a onda sledi 22 km krivudavog puta kroz magičnu četinarsku šumu Tare do označenog skretanja za Oslušu, gde posle 500 metara stižete do današnjeg odredišta. Ovim pravcem planinska kuća Popović udaljena je od Beograda 261 km ili nešto manje od 3,5 sata vožnje. Međutim, postoji i putni pravac preko Valjeva, Debelog brda i Bajne Bašte koji je dosta kraći, ali i daleko naporniji za vožnju. Pa, kako vam volja. Tara, kako uvek lepo zvuči, a tek po ovom magičnom zimskom pejzažu u mestu Osluša. Danas smo u gostima porodice Popović. Domaćini, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kad vidimo da su i mladi naraštaji uključeni u rad domaćinstva, znamo da smo u sigurnim rukama, jer je reč o pravom posvećenom gostoprimstvu. Odmah da predstavim mlade Nade, Ninu i Lenu i njihovog oca, domaćina Vladu. Vlado, zamolit ću te kao glavu porodice da čujemo razlog nastanka ovog turističkog bisera, jer vi inače živite u Beogradu, mada vam Tara sve više i više postaje prvi dom. Jednostavno došli smo zbog našeg najvećeg krivca Lene koja je imala zdravstvenih problema, imala jako upalu pluća. Doktori su nam sugerisali da je bilo jako dobro da nastavimo neko vreme da boravimo na planini, to je što više vremena da boravimo na planini zbog njenog zdravlja, a očigledno je to i zbog zdravlja cele porodice. Tako smo napravili jednu kuću za početak, bez ikakve, kao što sam rekao, želje da krenemo da se bavimo turizmom, i onda je to samo od sebe krenula ljubav prema Tari. Onda kako nam se dopalo, tako smo želeli da, što kažemo, da nam budemo sami tu u tom delu. Kupili smo još jedan plac i to malo proširili, i tako onda posle još jedan, i tako da je to bilo krenulo da raste neki porodičan posao. Sve to radimo baš isključivo zbog ljubavi, jer je stvarno jedno jako lepo mesto koje smo jako svi zavoleli, i možemo reći, konkretno ja, deca ne mogu zbog škole, ali sigurno jedno pola godine provedemo ovde, pola godine provedemo u Beogradu, tako da smo jako zavoleli i ovo smatramo nekom našom možda i prvom kućom, ne ni drugom kućom. Znači, bio sam u pravu. A vidim da ste, iako ste iz grada, brzo usvojili lokalne običaje dobrodošlice. Mi smo malo spremili nešto domaćih proizvoda od naših komšija ovde iz blizine. Naravno, domaći med, domaće rakije za početak. Orasti, to možete odmah da se poslužite ako ste za, a verujem da jeste. Domaću rakiju još niko nije odbio. Taman posla, nije red da se odbije. Koji je ovo med?
Pa ovde uglavnom i u podnožju Tare ima dosta bagrema, tako da ima bagremog meda i naravno livarski med koji je Sam po sebi lek. Prvo ću da probam med, da nam danas sve bude lepo i slatko. Ja bih zamolio moje domaćice da posluže rakiju, da ja Vlado, odmah da naručim 1-2 kile ovog meda. Pa to je najmanji problem, to ćemo kod našeg drugara, mog imenjaka Vlade, da Vlado, i 2 kile bagremovog. Ajde, živjeli, dobro nam došli. Bolje vas našli. Domaćice živeli. Još je rano da popiju, ali... Biće vremena. Po mojoj slobodnoj proceni, ovo je domaća šljiva. Tako je, šljiva ovde se preferira, znači, kao lek. Hvala, prava narodna medicina. Posle puta ovo posluženje nas je taman okrepilo da orni krenemo u razgledanje vaših apartmana za koje sam čuo da su za ponos stare. Ajmo. Dopada mi se što je arhitektura planinske kuće Popović skroz u skladu s ambijentom. Pa tako je, tako smo nešto osmislili da bude malo u planinskom stilu, opet da bude i komforna, da ne bude mnogo velika, da može jedna četvoročlana porodica da boravi u njoj, da ima 2 spavaće odvojene sobe, što je jako bitno, da bude topla, ušuškana, jer šta je zimi najbitnije? Najbitnije je kada neko dođe se ta kuća što pre ugreje i kada se ugreje da bude što duže topla. Naravno, možemo unutra. Ajde, izvolite. Hvala. Evo ovako, ovde ulazimo pravo u dnevni boravak. Naravno, ono što je neizbežno u svakoj planinskoj kući, to je kamin. Svako voli da malo oseti toplotu kamina i naravno zvuk vatre, pucketanje vatre, što je jako lepo i romantično. Naravno, ugaona garnitura sa pogledom na terasu, na šumu koja je zimzelena. Čini mi se da vam je drvo, što se kaže, ušlo u krv. Tu je ovaj dekorativni drveni zid, kao i grede koje daju poseban šmek celom planinskom stilu. Tako, pa mislim to je planina, priroda, takozvane tavanjače, ovo su borove tavanjače koje su jako lepe i godinom kako vreme prolaze, one su sve tamnije i žuće. Mislim da su one sad dostigli neku svoju pravu prirodnu boju, jako su lepe, autentične i to je nešto što treba krasiti svaku planinsku kuću, ipak. Trpezarija se nadovezuje na dnevnu sobu. Pa da, ovde je organizovana jedna mala kuhinja, naravno trpezarijski sto, šporet, frižider, sav potrebni pribor. Kompletno posuđe. Posuđe, tako je, šolje, čaše za vino, pivo, sve redom. U donjem nivou je i kupatilo. Kupatilo sa tuš kabinom, naravno peškiri, kozmetika, sve što je potrebno. Kako ste dobro uklopili ovaj lavabo od kamena i drvenu komodu sa modernim sanitarnim elementima. Mladi bi rekli, ludilo, brate. Pa dobro. Da pokažemo gledaocima šta se krije na gornjem nivou. Ovde imamo 2 spavaće sobe, ovde se nalazi soba sa velikim bračnim krevetom, ovde je soba sa 2 kreveta samca, kao što vidite sve je urađeno autentično u drvetu. Kosi krovovi su autentični za planinski tip gradnje. Pa tako je, da, kosi krovovi. Nekada, kako smo čuli priče, nekada su kosi krovovi bili potrebni zbog težine snega koji napada na kuće. To više sada zbog moderne arhitekture nije ni potrebno, ali je jako lepo da ostane tako kako i sad vidite. Slažem se. Čini mi se da je ovde još toplije nego u prizemlju, što doprinosi lepom spavanju. Pa jeste, ono što je prirodno, znamo i sami da se sva toplota odlazi gore, jako dobra izolacija, što je jako bitno. Ovde gosti ustaju 7 ujutru samo kada žele da vide jako lep izgledak sunca koji se može bukvalno pratiti sa ovog prozora, sunce izlazi negde dole, tu se nalazi istočna strana i praktično i sunce ih ujutru budi, to je jedini razlog zbog koga oni ustanu ranije, inače opijeni vazduhom znaju jako lepo da spavaju i nekad i jako dugo. Za kraj smo ostavili terasu koja je poseban dragulj svih apartmana. Verujem da tu gosti provode najviše vremena. Jeste, naravno možemo da pogledamo i terasu. Vlado, ti živiš u Beogradu kao i ja, pa sigurno razumeš što ću sad prvo biti fasciniran ovom magičnom tišinom. Pa dobro, to je najveće bogatstvo, taj mir i tišina koje nudi Tara i priroda. Kao na terasi što vidite, ovo je dvorište zastavljeno konkretno za ovu kuću, svaka kuća ima svoje dvorište, to je dole dečije igralište, pogled na prelepu Četinarsku šumu i ovde se nalazi jedna ugaona garnitura velika gde se najviše vremena provodi u letnjim danima. Gosti vaša 3 apartmana na raspolaganju imaju i ovaj letnjikovac. Zašta on sve služi?
Pa ideja je to kada je lepo vreme, kada sedi na terasi, a ovde mogu toko dana se promene sva 4-godišnja doba, onda ideja da se uđe u Letnjikovac, da može isto da se sedi kao i napolju i da se pobegne od eventualno neke kiše ili možda hladnijeg vremena i tako dalje. U Letnjikovcu je upriličena i prava velika pekara. Pa da, u principu roštilj malo veći. Svaku dobu godine se znači može koristiti ovaj Letnjikovac koji je jako pogodan i za ručkove i za nadoknađuje taj neki prostor koji možda nedostaje u kući ako je nekome nije dovoljno ili ako je malo, jednostavno ovde može se provoditi, bukvalno se mogu provoditi dani. Domaćine, došli smo do drugog tipa smeštajnih jedinica. Rekao bih da su novije generacije. Po čemu se razlikuju od kuće koje smo malo preobišli? Pa ovo su novije kuće koje su završene prošle godine. Ono što ih razlikuju vidite već unutra, šta je to? To je jedan kao mali spa deo koji mi zovemo, to je jedan deo sa hidromasažnom kadom koji je neki dodatni deo uživanja. Znači praktično su iste kao i ove kuće, ali su samo malo novije i malo modernije i tako dalje. Ima ih dve. Tako, one su nezavisne svaka za sebe, ova staza vodi, put vodi do druge kuće, tako da ovde je jedan veliki parking, sad sa snega to najbolje ne vidi, ali u principu gosti već znaju gde je šta i kako se nalazi. Da ne držimo gledaoce u neizvesnosti. Slažem se, izvolite. Da pokažemo šta ih čeka unutra. Trenutno smo u udobnom dnevnom boravku. Tako je, ovde je dnevni boravak, naravno ovde izlaz na terasu kao što imamo tamo, to mi ćemo malo kasnije. Naravno televizor, ozvučenje, kamin ide polako pucketa vatrica, sve ono što smo malo pre pričali što je neophodno da bi bio potpuno ambijent u jednoj planinskoj kući. Naravno trpezarijski sto, kompletno opremljena kuhinja, mini bar što nije bilo, niste videli u onoj kući, mada ga i tamo ima, ga nismo spomenuli. E sad, ova kuhinja je malo drugačija i mnogo lepše opremljena. Tu su znači čaše za sve vrste pića, naravno imamo ponudi i vina za naše goste i žestoka pića. Kuhinja je odlično opremljena za kuvanje. Tako je, rerna, šporet, ono što nema u onim kućama ima ovde, jedina razlika to je mašina za sudove što mnogo olakšava kada je odmor u pitanju. To naravno pričamo o tome kada ljudi žele ovde da spremaju, znači to je jedna od mogućnosti koju pružamo svakako. Dvoje mogu da se smeste u sobi ovde u prizemlju. Tako je. Ovde smo namestili za decu odvojena kreveta da bi roditelji mogli gore da uživaju ili bračni parovi, tako da, ili momak i devojka u svakom slučaju. Ovde se nalazi kupatilo, klasično kupatilo, ali eto, slično kao i u onim kućama, to uglavnom su prirodni materijali, drvo, keramika u boji drveta, naravno, plafon od drveta i tako dalje. Kakav sklad materijala i svetla. A šta se nalazi gore? Gore je lep pogled, veliki bračni krevet. Možemo i gore da vidimo kako to izgleda. Potpuno užitak. Opet su ovo kuće za odmor. Mesto ljudi treba da odmaraju, da uživaju. Ono što je ovde presudno, to je pogled ujutru kada se probudite. Da imate pogled u šumu koji će vas dodatno pustiti posle noćnog sna koji je sigurno kvalitetan ovde. Sjajno. I opet ta terasa koju ovu jedinicu čini daleko većom i koja nas vodi u božanstveni pejzaž okružen borovom šumom. Tako je, terasa kao i svuda opet čini čuda. Ovde takođe u letnjem periodu se nalazi ugavna garnitura veliko dvorište koje pripada ovoj kući, naravno od kuće na gore pripada za druge goste, takođe i Letnjikovac koji smo tamo snimili koji je istog tipa kao i u gornjim kućama, tako da takođe lepo mesto za uživanje i odmor. Glavna fora sa terasom je u prostoru za uživanje koji je beskrajan. Jedina ograda su četinari. Iza ovih vrata nalazi se nešto što pripada budućnosti seoskog turizma Srbije. Izvolite, ovo je ono što čini ovaj smeštaj posebnim. Au, kakav hedonizam. U stvari, vi imate dva džakuzija. Da, jedan je gore, jedan je dole. Ovaj gore je za planinare. Kako se ovo pokazalo u praksi? Ovo u praksi funkcioniše jako lepo. Ono što možemo da kažemo kada druge zapadne zemlje mogu da imaju ovako nešto, zašto ne bi mogla i naša Tara i naša Srbija. Apsolutno to zaslužujemo. Mislimo da nam je bukvalno pored ovako lepe prirode falio samo jedan ovako adekvatan, lep smeštaj koji će u potpunosti zaokružiti čitavu priču i da će ljudi maksimalno moći da uživaju. Vaš smeštaj je poprilično luksuzan što nosi i predrasude da li možemo da ga priuštimo. Pa da čujemo kakve su cene aranžmana planinske kuće Popović. Pa naravno, za kuću koju smo obišli malo pre, za one 3 kuće u nizu, cene se kreću 60 € pa najviše. Uglavnom tu diktiraju broj noćenja i diktira broj osoba koje borave u kući. S obzirom da je smeštaj za 4, to bude jako korektna cena. Pa gledali smo da to bude dostupno svima, prihvatljivo svima. Cena mislimo da je korektna, mi imamo računicu u toj ceni, tako da svakako
mislimo da je to sasvim okej. Kako je krenulo, možda bih mogao i ovaj luksuzniji da priuštim. Pa ako se budete malo potrudili, radili kako treba, sigurno ćete moći. Ovaj drugi deo je malo drugačiji, znači kažemo da je malo luksuznije, tako da ipak je tu cena malo više, znači kreće se od 110 evra pa najviše se kreće cena po noćenju. I sad ono što bih napomenuo, što je jako bitno i što možda ljudima itekako znači, sve kuće su nam kategorisane i primamo vaučere koje daje Ministarstvo turizma, tako da i to je neka mogućnost... Olakšica. Da, koja je olakšica svako ko želi, ko može dobije vaučer, može ga iskoristiti kod nas. Domaćinstvo radi cele godine. Nema zime. Tu je vatra kamina kao i podno grejanje. Gostima su obezbeđeni televizija i internet, što znači da mogu i da privređuju odavde. Da kažemo još da ste pet friendly. I na kraju me zanima, da li imate pouzdan marketing u vidu zadovoljnih gostiju koji posle boravka kod vas dovode nove goste? Pa jeste, to je stvarno specifično kod nas, što mi najviše gostiju imamo na osnovu preporuka. Zašto smo se mi ovako i proširili u principu? Najviše zbog toga što nam ljudi dođu i traže po 2-3 kuće, nekad i 4 da se smeste, jer dolaze sa društvom, više porodica i tako dalje. I onda, verovali ili ne, nama su uglavnom kuće popunjene i retko kad imamo slobodnih termina. Jednostavno, to nas je nekako vodilo i širili smo se baš zbog preporuke naših gostiju koji su bili zadovoljni. Gosti planinske kuće Popović na raspolaganju imaju različite tehnike za spremanje hrane, ali i izuzetnu preporuku domaćina za gastronomske užitke Tare, udaljenu na samo 100 koraka od apartmana. Dobar dan, komšija. Dobrodošao, poštovanje. Vlado, iz kuće stigo smo u voz. Tako je, kao što vidjeli, vagon na sred Tare. Otkud to? Prvo da se upoznamo s mašinovođom. Da, to je vaš domaćin Branko. Drago mi je. Branko, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje te našli. Odakle ideja za ovako originalan objekat? Pa, sticajem okolnosti, vlasnik ovog objekta je muzičar. U vreme kad je krenula korona, kad je bilo bez veselja, bez posla, je bila priča, prvo smo krenuli sa kvadovima tu malo da se radi, onda smo prešli na malo više, da imamo gde da sednemo, da se družimo ovde sa komšijama, sa prijateljima. I u principu to je trajalo negde do jeseni te godine. Da bi onda bilo hladno, morali smo smišljamo nešto drugo. Tako je došla ideja da se dotera vagon, da se nađe vagon prvo kao ideja. Sticajem okolnosti, ovaj vagon je se pojavio kao raspoloživ za kupovinu i tako je došlo do toga. Ono što je važnije od samog kapaciteta je to što je ovde domaćinska atmosfera 300%. Tako je. Bitno je druženje i sve to. Svi se osjećaju kao da su jednostavno tu već bili i da su tu non stop sa nama. Takav je pristup. To je znak dobrog lokala. Za to je zadužena stalna ekipa meštana Tare. A odnedavno ste počeli da spremate i hranu za goste, pa predlažem da osetimo dublje sve čari vagona. Samo izvolite. Samo izvolite. Zdravo komšija, kako ste? Zdravo komšija. Rakica, ide sve u redu? Zdravo ga ju. Ovo su naše komšije, prijatelji koji se brinu za, pre svega predstavimo našeg komšija Boško koji se brine za našu bezbednost, koji vodi računa da su nam putevi čisti, da nam se automobili ne kvare, da sve bude kako treba, ne klizaju. I komšije koje voze džipove i koje nam nude tu turističku ponudu razgledanja Tare sa nekih drugih tačaka koji su nama nedostižne sa putničkim automobilima. Drugari, u to ime živeli. Živeli, dobro vi nama došli. Velika mi je čast upoznati prave domaćine Tare koji svi međusobno sarađuju i rade za zajedničko dobro. Družit ćemo se još kasnije, a sada da prikažemo i gastronomski deo ponude koji je na raspolaganju i gostima planinske kuće Popović. Na ovoj bogatoj trpezi nalaze se autentična jela Tare. Da, pa mi smo se od vagona opredelili otprilike za tu neku našu ovde kuhinju, da kažemo, nekih par jela koje nudimo. U principu to su domaći uštipci, kačamak, znači naravno domaća pršuta, sir, kajmak, kiselo mleko koje je uvek zastupljeno tu domaće. I naravno uvek postoji u ponudi par kuvanih jela tipa pasulj, sarma koje se nude. Znači vršimo i dostavu hrane na kućne adrese, na VIP-o vikendicama tipa planinske kuće Popović, Šapat, Šume, znači tako da je gostima koji jednostavno nemaju vremena ili hoće da odmaraju, dostupno je i ta opcija da se donese na kućnu adresu na vikendicu. Naravno, roštilj je u svemu tome neizostavan i nepropustljiv, to je nešto što ide
uvek u ponudi i tako. Mi smo pripremili, a vi probajte i ocenite. Sa zadovoljstvom. Kad smo na tari, uštici i kačamak. To je baš onako lokalno. To je na prvom mestu. Na prvom mestu i naravno komplet lepinja naša. Ako, gde u Srbiji treba probati sir, nego na tari? Tako je planinski sir naš. Tvrd je. Naravno. A ispod je kačamak koji bi trebalo ovako da izgleda, ako niste znali. Belo brašno sa potočare. Čisto zdravlje. Tako je. To je sve domaće, prirodno, zdrava hrana. Kajmak se ne vidi pošto je istopio. Jasno. Ma ovo je savršenstvo. Hvala. Stvarno je ukus hrane neverovatan. A moram da probam i uštipak s malo kajmaka. Taman, još su vrući. Taze je sve spremljeno, pripremljeno. Masline su iz Bajine Bašte. Dobro se uklapaju uz ovaj jelovnik. Ao, kakav ukus. Kakva li je tek komplet lepinja? Komplet lepinja i lepinja komplet sa pršutom. Domaćom, naravno. S tim što moram da dodam, posle komplet lepinja naše morate obavezno šetnju od par kilometara zbog pritiska, zbog da vazduh reguliše krvni pritisak i sve to. I naravno, voleo bi da napomenem da vlasnik ovog objekta je inače muzičar i obično petkom, subotom, znači ovde su svirke uživo, gde je lepo druženje, gde je žurke, atmosfera i sve to što ide uz to. Znači, uz kompletaru se desi i neka razna poznanstva. Desi se, naravno. Dobro. Branko, koju komplet lepinju da uzmem? Onu bliže ili onu dalje? Ovu dalje. Crko bi da ne kaže. Dobro si mu rekao. Kolega snimatelj brine o mom zdravlju. Ona se po pravilu jede rukama. Da, naravno. Komplet lepinja je kao riba, ona se jede rukama i najslađa je rukama. Evo, ovo parče se samo namestilo. Već vidim da ću da vam čestitam. Ma da, Branko, evo ruke. Hvala. Hvala i tebi, Vlado, što si nas doveo ovde kod Ljudina. U to ime, domaćini Tare, živeli. Živjeli. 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 Živjeli, komšije. U zdravlje. To je to. Carstvo za najmlađe goste. Tako je. Baš ste lepo napravili i to je sve od drveta. Tako je, sve je kompletno od drveta, dole je kao jedna kućica predviđena za decu sa igračkama, s druge strane je pesak, tamo je tobogan, ovdje imamo male goliće za fudbal, evo po snegu, vidite da je teren već izrovan, igralo se jutros, tu je teren za odbojku, tako da lepo je leti, lepo je zimi. Da čujemo šta kažu domaćice, kako se najmlađima sviđa ovaj deo domaćinstva. Pa svima se obično sviđa zbog ljuljaških tobogana, a najviše se mali deci sviđa zbog peska da mogu da se igraju. Da li pravite sportske turnire? Da. Bude i toga. Pa ko izgubi, časti sladoled. Hoćete da nam pokažete kako radi tobogan? Bravo, vidi se praksa. Vlado, kao neko koji je ovde domaćin, ali i gost, kako doživljavaš glavno bogatstvo svega, a to je ova šuma koja nas okružuje? Pa evo, šta možemo da kažemo da na šuma i ova priroda znači bukvalno čitav život. Ono što možete da osetite čim dođete, da možete da dišete punim plućima, što smo pomenjali malo pre, mnogo se lepše spava, lepše se diše, jednostavno čovjek funkcioniše malo rasterećenije. Taj dotok kiseonika nekad bukvalno predstavlja drogu neku koja nas ovde opije, sve klasično opijate, ne znam šta bih vam drugo rekao. I to nas je najviše privuklo ovde, jednostavno čovjek se isključi svega onoga što ga muči, što vam pravi probleme i jednostavno se opusti. Jedna od esencija seoskog turizma je to što se domaćini udružuju i sarađuju. To je glavni razlog što nas je Vlada u nastavku dana poveo u goste kod svog imenjaka i komšije u domaćinstvo Šapat šume. Da upoznamo Vladu Ivanovića. Gde si imenjače? Gde si komšija? O Vladi sam vam pričao, evo sam nas na pravom mestu. Domaća rakija, domaći proizvodi. Mislim da bi trebalo da probate posle dugog dana naporno koji smo proveli ovde, mislim da je bilo prava stvar. Lepo je videti mladog domaćina koji radi i privređuje u sredini kao što je planina Tara. To je retkost. Predlažem da pređemo na konkretno. Riznica Tare. Predstavite nam vaše proizvode. Ovde vidimo proizvode što kažu od meda i rakije. Aha. Pčelarstvom se bavimo dugi niz godina, tako reći decenijama. Tu priču su počeli što kažu pradedovi.
ali to su imali košnice, vrškare. Ali neku ozbiljniju malo priču je počeo moj otac pre jedno 30 godina koji je malo više to izučavao i tada smo mi počeli i uveli tip košnice LR i dadan blat koji dan danas koristimo. Mi se uglavnom bavimo stacionarnim pčelarenjem, ne salimo pčele iz ovog podneblja, jednostavno pčele su tu gde jesu i to ima svoje prednosti i mane. Sad, mane su što je manja količina meda znatno od onih ljudi što voze na suncokret tu, ali je dosta je bolji kvalitet meda i samim tim kvalitetom mi opstajemo toliki niz godina. Pošto imamo veliko gazdinstvo, proizvodimo dosta i rakije, pa smo napravili neku simbiozu, pravimo i medovaču, razne likere. Ima ovdje, što kažu, orahovača, malinovača, višnjevača i sad sami ti likeri se prave sa šećerom, ali moji likeri, umjesto šećera sve ide med, rakija, sve je prirodno što kažu. Svaka čast. Ono što je svakako dar ovdašnje prirode je veliki broj lekovitih biljaka, a one čine drugi segment vaše proizvodnje. Pa Tara ima izobilje zdravih trava i samim tim ovo je netaknuta priroda, nema mnogo saobraćaja, nema mnogo, nema ni fabrika, samim tim što je čista sredina, čisto sve. Biljke su isto zdrave koje beremo ovdje, što kažu, porodično, sakupljamo supruga, ja. Vidim kantarion, matičnjak, šta još nudite? Pa ima ovdje hajdučka trava koja ima u izobilju po planini Tari, kantarion isto. Imate divizmu, manje poznata biljka, ali i jako delotvorna. Pa divizma je dosta dobra kod disajnih puteva. Za disajne puteve isto dobar je oman, koga isto ima u ovim krajevima na nekim mestima redak je, ali može da se nađe, što kažu, ko zna. I sa medom on je odličan za plućne bolesti i za iskašljavanje. Dopada mi se poruka i za vas koju ujedno možemo da shvatimo i kao simbol vašeg domaćinstva i saradnje sa komšijama, kao što je naš domaćin Vlada. Poruka je dobra samo ko se malo zamisli. Malo pre sam rekao ovdje je divljina i kad malo se razmisli blago onom koji ume šapač ume da razume. Nema ovdje mnogo saobraćaja, nema puno ljudi. Jednostavno kad izađete napolje samo čujete šumu kako radi, kako se krošnje sudaraju i kako šušti. Treba i u tome uživati isto. Blizu planinske kuće Popović nalazi se ovaj atraktivni vidikovac nazvan po mestu Ostuša. Tako je. Sa jedno 800 metara udaljeno od nas, ravnim putem, asfaltnim možete doći do Vidikovca, koji je stvarno prava atrakcija. Kažu da je drugi ili treći najlepši vidikovac na Tari i stvarno jeste, a da ne pričamo o tome što je možda čak i najpristupačniji, prvi je po tome po pristupačnosti. Jako lep pogled se pruža znači na Drinu, Republiku Srpsku, Bajinu Baštu, naravno sad to ne možemo možda baš najbolje da vidimo zbog magle. Bukvalno smo što bi rekli na litici, ali jako lep pogled koji je naravno još lepši kada nema ove magle. I jedno od mesta koje je stvarno najlepše za turiste, da svi turisti dođu i svrate i pitaju gde bi trebali da dođu. Takođe, ovdje se nalazi jedan lep ugostiteljski objekt kada možete da sednete, popijete piće, da se osvežite, odmorite i uživate u pogledu. Vlado, hajde onda da uživamo malo u pogledu. Setih se one čuvene replike Ljube Tadića na kraju filma Marš na Drinu. Tako je. Mi nećemo to reći, ali uživat ćemo svakako. I na kraju današnjeg putešestvija udruženi domaćini Tare su nam priredili jedan poseban doživljaj. Ovdje imamo opake mašine i dobru volju i to je, Vlado, dovoljno za... Pa ništa, evo, okupili su se ljudi svi da nam pokažu malo neke predele koje ne možemo da vidimo nekad ni peške. Mislim, nemamo ni dovoljno vremena da obiđemo za kratko vreme. Ovdje su terenska vozila koje mogu da savladaju sve ove divljine Tare, tako da mislim da ćete sad uživati u svim tim prizorima koje oni mogu da pruže. Znači, proći će skroz jedan deo Tare gde će biti, gde jednostavno ne možete da prođete, što kažu, čizmom. Da čujemo i pojedinačne ponude, pošto svako od vas ima svoju delatnost. Kvad? UAZ 469. Imamo da ponudimo čišćenje puta, izvlačenje, pomaganje ljudima u snežnim uslovima što se tiče izvlačenja, popravke kola, bilo što bude da treba, tu smo. Kvaduj.
Bili su. Rad 409. Mislim da smo dovoljno rekli. Krećemo u akciju. Ajmo se provozamo malo da imamo kako je Samo morate ovaj snimak sa kolima ubaciti prejore rakije. Već ljudi narokali se pa vas. Usvaja se primedba. Evo napomene za montažu. Kao što rekao smo, dosta sa pričom, a vi, poštovani gledaoci, uživajte u prizorima Satare koji slede. Popovići, vi ste stvarno fenomen seoskog turizma, jer ste došli iz grada i napravili neverovatnu priču koju vodite na izvrsnom nivou, kao da ste oduvek bili ovde. Rekli ste nam da je Elena bila glavni razlog vašeg dolaska na Taru, ali recite mi, kad se desila ideja za ulazak u turizam? To se desilo u onom trenutku kada smo shvatili da nam se više prijatelja dolazi, da su non stop sa nama borave u našoj kući i da jednostavno više nemamo gde da ih smestimo i da ne bi možda bilo loše da krenemo sa nekom pričom da bi mi napravili kuću koju bi iznajmljivali, da probamo sa tim pa da vidimo kako će to funkcionisati. Nismo uopšte imali nikakve planove, niti nade, niti očekivanja, imali smo sigurno poslove u Beogradu i to smo probali pa kako bude, međutim to je krenulo, ja sećam kao juče, prva rezervacija koja mi je stigla preko Bookinga, gde nisam mogu da verujem da je telefon samo počeo da mi pišti, znači to je bukvalno bilo možda po 5, 6, 7 rezervacija u jednom danu, ta prva rezervacija je bila za 24. decembar 2017. I to je znači bukvalno za jedno 3-4 dana je ceo januar bio izdat, to je krenulo onako baš lepo. I da bi jako brzo shvatili da će nam se taj novac vratiti za jako kratko vreme. I nismo želeli da štedimo, želeli smo onako baš da pružimo potpuno ugođaj gostima, da jednostavno se vraćaju tu kod nas. I evo, baš pre neki dan smo dobili poruku da li možemo da rezervišemo našu drugu kuću. Tako da nam je to bilo onako dosta interesantno i tu smo shvatili, smo u toj nekoj priči pobedili. Da li mogu sad malo da popričam sa mladim domaćicama? Naravno. One su već uveliko u preduzetništvu. Htele, ne htele. To je dobro jer su verovatno nešto zreliji od svoje generacije. Pretpostavljam da ste vas dve zadužene za najmlađe goste. Kako se tu snalazite? Pa da, iskreno. Ja obično idem ili sa tatom ili ako tata ne može, obično idem sama. Ili bilo ko ako ne može, idem ja sa gostima. A i imam baš dosta drugara koji više puta su dolazili ovde s kojima se stalno družimo kada dođu. Da li vam bude žao kad odu? Da. Pa uglavnom, ali ponovo se vrate. Sviđa im se kod vas? Da. Za veliku pohvalu je to kako ste aktivirali okolna domaćinstva u zajedničku saradnju. Koliko vam to znači? Pa naravno, gledajte, ja sam došao ipak sa strane, došao sam iz jednog drugog grada, ljudi su ovde odrasli, nekom je ovde čak i dedovina i očevina, tako da nekako smo gledali da se prilagodimo njihovom načinu života, njihovim potrebama. Naravno, mi smo bili tu uvek podrška svakoj porodi, svakom domaćinstvu, da pomognemo koliko možemo. Naravno, i takođe smo dobili jako toplu dobrodošlicu i oni su nama pomogli. Naravno, ni mi se ne bi snašli tek tako da nije bilo mnogih ljudi tu da nam pomognu i da nam izađu u susret kada smo počinjali sve ovo. Od samih kontakata preko majstora, preko ljudi koji tu rade, koji se bave, koji održavaju i tako dalje. Svi se nekako držimo i gledamo da pomognemo jednim drugima. Ono što mogu da istaknem, mi smo ovde nekih 7-8 godina, zajedničkim snagama smo, evo, jesenas čak dobili ovde i asfalt, to sad i ne vidi od snega, put nam je bio jako loše u stanju, ali eto da se nismo zajedno organizovali, to ne bi uspelo. Vas dve ste mi ispričali da ste pre neki dan ovde videla Jelena. Da li vam je to zanimljivo kad se desi? Pa nama najobičnije bude zanimljivo, pa mi onako idemo po šumi, imamo 2 kampa mala u šumi koje smo mi pravili i, na primjer, nama je, tačno imaju, leto smo vidjeli isto jednog jelena koji je tačno gore preko stena jednih protrčao koje su tu bila i onda su psi krenuli svi da jure za njim. Divno. Pravi lovci. Znači, pravi doživljaj. Da. Da li se posle hvalite drugaricama u Beogradu? Ne.
Njima je zabavnije igranje na mobilnom. Jel manje koristiš mobilni kad si ovde? A ti? Da. Ovde ti ne treba. Pa češće smo napolju nego u kući. Za kraj, Vlado, šta je za tebe Osluša? Pa figurativno da, pa meni je konkretno mesto gde sam pronašao mir. Sad drugo šta je Osluša, ono što mnogi ne znaju, na Oslušu uglavnom dolaze zbog Vidikovca, ali po meni to je jedino mesto na Tari gde vi imate 2,5-3 kilometara, pa možda čak i više, ravne staze za šetnju. Konkretno to je sad ovaj glavni put, naravno postoje staze kroz šumu koju svako ko želi može da koristi, ali jedan i ravan deo, kako da ga tako nazovem, jedna ravnica, zaravan, kako već ovde kažu, na samoj planini, jer obično smo navikli na planinu da je to neka strmina, da je to malo teže za šetnju. Ovde ste bukvalno malte neko u Vojvodini, a opet udišete svež vazduh na 960 metara nadmorske visine i mislim da je možda čak i najlepši deo Tare. Možda neću biti skroman, ali stvarno mislim da je tako. Došao je trenutak da krenemo i mnogo mi je žao. Mi pločamo. Suze nisu potrebne jer mislim da ćemo se videti i pre nego uskoro i uživati više dana. Moram još jednom da vas pohvalim za sve što ste uradili s ovim domaćinstvom, kako za goste koji dolaze, tako i za ceo ovaj kraj. Hvala vam što ste planinarskom kućom Popović utrli put novom nivou seoskog turizma Srbije. Hvala vam i to što ste nas ovako lepo ugostili. Želim vam da istrajete u svom poslovanju, a pogotovo ove sjajne mlade domaćice jer su one budućnost svega. Hvala puno, ja se nadam da ćete opet doći, što kažu, u nekom neformalnom sastavu, da ćemo se malo više družiti. Družili smo se i sad, koliko nam je vreme dozvolilo, ali nadam se da ćete opet doći i da će mnogi ljudi koji budu videli ove snimke, da će im se dopasti, da će nas posetiti i da će sigurno se biti zadovoljni i Oslušom, i Tarom, i ljudima koji ovde borave i koji žive i koji se trude da sve ovde izgleda lepo i sjajno i bajno kako stvarno jeste. Siguran sam u to. Do narednog susreta, svako dobro. Prijetno.